Ko bi rekao, Ognjen Amidžić se u novom izdanju kultne emisije Amidžić Show pre nego što je započeo sa uvođenjem gostiju osvrnuo na aktualnosti koje su obeležile ovu nedelju. Dok je Ognjen predstavljao sve aktualnosti, njega je dočekao šok jer je na rollerima u studiju stigla dvojnica Jovane Jeremić. Ognjen je gasi kamere stop, ja sam uvek jedna jedina i prva. Brz mi je život na rollerima i skup kao kazaljke na Rolexu, ja sam navikla na to. Pogledajte u nastavku.